ovaj, da me pozdravit ćemo Tijanu. Molim vas jedan aplauz. Ćao svima. Imam 27 godina i dolazim iz Niša. Odrasla sam u četvoročlanoj porodici. Tata mi je radio pri vojsci u specijalnoj jedinici i neko bio je tako striktan čovjek, patriota, i takav je bio neko i kao muž i kao tata. Mama mi je nekako više uvek išla ka tom obrazovanju i imala je potpuno neko drugačije životne vrednosti od njega. I onda tu nekako između tate i mame smo bili ja i moj mlađi brat. Moji roditelji su bili ovako religiozni ljudi i ja sam već imala neku predstavu, mogu reći, o Bogu. Znala sam da Bog postoji, ali neko to je bila samo ta neka površina. Što se tiče materijalnih i financijskih stvari, mislim da su nam u stvari pružili i više nego što su trebali. Ja sam krenula maminim stopama što se tiče škole, ali sam bila jako dobar sportista, 13 godina sam se bavila sportom, to sam nekako kao bila na tatu. Da. I sve je to tako nekako kao možda prividno delovalo kao neka okej porodica, s tim što je porodica bila potpuno disfunkcionalna. Imali smo ovako jako problema, mislim, među sobom i sa drugima, bukvalno nismo imali ni osnovnu komunikaciju. Bilo je dosta ovako fizičkog nasilja. Tata je verovatno od uvijek želao da sam ja sin, to sam shvatila, pa me neko tako i vaspitavao. I onda negde, kad sam imala 15 godina, moji roditelji su se prvi put razveli i tata je odlučio bukvalno da se vrati na teren gde je ratna zona na Balkanu i ostavio meni i mog brata tako same kući. Moj brat u tom trenutku ima 10 godina, bukvalno, a mama je bila ovako jako psihički loše i nije bila u stanju nekako da se brine o nama. Tako da, otprilike tih par dana su bili početak mog kraja, bukvalno. Tu sam doživao ovako jako veliko odbačenje, bukvalno, i jako veliki strah, jer nekako bili smo svoje na svome, stvarno, ja i moj brat. Tako da, ja sam se priključila bukvalno jednoj grupici, kako da kažem, maloletnih lica, jel, pošto nije postojao niko stariji od 17 godina u tom društvu. Drogirali smo se bukvalno svime što smo mogli, opijali se, radili bukvalno sve kriminalne radnje, ono od najsitnijih do najkrupnijih. Mislim, mogu uslovno da kažem, jer već sam odgovarala srci za sve skoro. Užas. Ali dobro, eto, ja sam se valjda tu osjećala nekako kao svoja na svome sa takvim profilom ljudi. Meni je bilo normalno kao da, ne znam, proživljavam te takve stresove koje nosi jedan surovi život na ulici. I jako progresivno i brzo zapravo mi se rušio život. Već možda godinu dana kasnije sam prisustvovala ubistvu svog najboljeg druga, zatim sam onda krenula i tako neke druge stvari, kao što sam prije bila silovanja, ozbiljni prekršaj sa policijom i tako, već nešto što je bilo totalno bezizlazno i nepodnošljivo za mene koji sam imala ono 18 godina, bukvalno. Ali do tada nekako sam se ja utopila sa tim mentalitetom i meni je to bilo stvarno nekako, kako da kažem, neka vrsta doma. Ja sam smatrala da su oni moja porodica i da to što mi radimo je, kako da kažem, sasvim okej. Kao, jednostavno sam se rodila kao u takvom životu i šta ću. Zadnje dve godine, mislim,
pred ovaj moj program su bile bukvalno ono pipljivi pakao, bila sam intravenski zavisnik, navučena na ono, otprilike 30 do 60 tableta dnevno i pol sam se opijala uz sve to. Namenski sam izazvala 3 overdoze u roku od mjesec dana, onako stvarno iskreno i nadje da ću još okončati svoj život. Jako sam bila besna, nekako i na sebe, i na Boga, i na moje roditelje, zato jer nekako nisam osjećala stvarno tu neku ljubav s njihove strane. I u strašnom sam velikom nekako revoltu na život bila i ništa me nije ni zanimalo iskreno. Tako da, eto, preživela sam i onda kao, ajde, kad se već to desilo, da uđem ja u taj rehab centar, da vidim šta oni tu sad imaju za mene. Sve to bilo na početku jako mučno meni, jako sam bila agresivna, strašno sam bila besna na sebe, na, ne znam, na životnu priliku sam u stvari bila jako besna. Kao, zašto, znaš, ono, gde mene, baš Bože. Pa da. Tako da, tako je bilo sve to malo meni, kako da kažem, naporno na početku. Crkva mi se odmah svidela, bukvalno sam se osjećala odmah kao, ne znam, kao da sam se vratila kući posle dugo vremena. Sjećam se da bi mi Nina pričala kao, samo da znaš sada će te grlet tamo, moraš to izdržati. Ja kao, okej, znaš, preživit ću valjno. Tako da, eto, sada sam već 8 mjeseci u ženskom rehabilitacionom. Želim stvarno puno da se zahvalim prvenstveno mojim mentorima, Nini, Đoletu i Tići, oni su bili stvarno onako puni strpljenja sa mnom i razumevanja. I želim stvarno da se zahvalim i vama kao crkvi, jer ste mi stvarno pokazali nekako tu očevu ljubav kroz vas. Pomogli ste mi nekako da upoznam Boga stvarno onako kakav on jeste. I eto, hvala vam puno na tome. Stvarno mi je čast da mogu sad ovde, posle takvog života, da pričam svedočanstvo. I nadam se da će ga tek biti. Amen. Amen. Ja sam samo htjela nešto da kažem ovako javno, zato što mi je jako na srcu da svi zajedno vidimo ono što doprinosimo i što radimo za Kraljevstvo nebesko. I ja znam da ona je sad spomenula tu nas troje, ali verujte mi da samo oko jedne osobe, Tijane koja je bila sama u programu sigurno jedno 5-6 mjeseci, je toliko ljudi bilo uključeno. 4 crkve su bila aktivno uključene sve vreme. Ja ne znam, jedno 15 volontera sam ja imala na svom spisku koji su se smenjivali da bi smo mogli da pokrijemo sve smene. Svaka vaša molitva, svaki onaj vaš seme materijalno koje ste stavili, nekako treba da vidite da ste sejali u Kraljevstvo Božije, da smo sejali i zajedno gradili tu jednu duhovnu građevinu koju sad možemo da vidimo pred nama. I puno vam hvala, neka vas Gospod blagoslovi i neka vas nagradi da možete da vidite ovo kao svoje, kao svoju žetvu. Žetvu onoga što ste dali za Kraljevstvo Božije i za Gospoda. Ja, jako mi je žao što Tiće ovde nije sa nama, da vi vidite koliko je tu suza proliveno, plakanja zajedno sa Tijanom. Jer to je bilo jako puno stvari koje su morale da se isplaču. Tijana je plakala sa Tićom. Smela se, radovala i tako dalje. Žrtvovala svoje vreme, sve vreme je bila tamo, trudila se. Boba koji isto nije tu, koji je svojim finansijama omogućio da ona može da bude tamo u programu. Svi Mira Pereći, svi vi koji ste dolazili da radite noć, Silvija da jede, Silvija da jedeš sladoled sa Tijanom, hvala ti. Sanja da ide tamo da spava, ova Suza, šta je sve prošla sa njom, svaki taj zagrlje koji ste joj dali ovde, stvarno neka Gospoda blagoslovi, najiskrenije, ništa bez toga. Nije to samo ja ili samo neko od nas, nego svi mi zajedno. I onda mi onda njoj donesemo u Gospoda. A stvarno samo slava Bogu za sve ovo što se desilo. Eto, slava Bogu, čudo. Kad sam bila sa njom u Nišu i pričala sa njenim tatom, koji je čovjek bio na ratištu, svašta prošao, podobranac.
kako se zove, pričao mi je kako je tada kad je Tijana overila, kako je držao za ruku i pitao se da li će se ona ikad vratiti. Ona je bila mrtva ljudi. Sudo je bilo sve što je radila. Ja ne znam, voljela bi da pustiš na manje sliku, samo da vidite kako je bila prvi dan kad je ušla u program. Ona uopšte nije znala za sebe. I ona kad bi uzela drugu, bila bi potpuno jedno pomahnitalo stvorenje koje nije moglo niko da opusta. A vidite sad, jedna mila devojka koja pomaže drugima i... Tako da slava Bogu, hrabrimo se večeras u našem Bogu.